Da, samo ću vam reći da redosled kojim ćemo vas prozivati, to je onaj redosled kojim ste vi ulazili u zadrugu. Dakle, neka nam se prva pridruži Dalila. Pozdravimo Dalilu aplauzom, hajde malo da se bodrimo i da se... I da atmosfera bude onako i prava, takmičarska i vesela. Tako je. Zašto prva? Drugi zadrugar koji će nam se pridružiti je Dejan Dragojević. Dejane, ti si drugi ušao u zadrugu, izvoli pridruži se. Sedi na neku stolicu. Znači, ovdje imamo sada u ovoj prvoj etapi, imamo Dalilu, imamo Dejana, vreme je da nam se pridruži Milica. Milice, aplauze za tebe. Dobro veče. Ima frke, verovatno, ali samo polako. Sledeća koja je ušla u zadrugu, u pitanju je naravno zadrugarka, nije Irma, Dejane, je Sanja Grujić. Sanja, izvoli. Mogu ti reći da ti se divim i svaka ti čast, moje veliko poštovanje za tu visinu štika. Hvala, Ivana. Ali, Ivana, ja sam odmah video njen taj upečatljiv styling u njenom fazonu. Ne znam koliko će joj dobro doneti večeras. Večeras? Da. Upravo se nije mi to palo napad. A znaš zašto ti to kažeš. Tako je. Ali dobro, o tome ćemo nešto o tom potom. E, dragi naši, šta ćemo sada raditi? Ovde se nalazi ova posuda sa kovertama, svaka je numerisana. I tu će svako od vas, jedan po jedan, kada jedan završi, onda drugi se tako redosledom, izvlačiti svoj, da kažemo tako, test. Pitanja, 10 pitanja na koje će davati odgovore, čitaće sam ta pitanja i davati odgovore, a s ove druge strane su naravno odgovori koje ćemo Ivana i ja uzeti, pošto ih svakako ne znamo, ali tu smo da glumimo vaše profesore i da vas iskontrolišemo. Naravno, jedan tačan odgovor, jedan poen, to se na kraju sabira i vidjet ćemo kako ćete se proslaviti ili ne. Upravo tako, koverte izvlačite nasumično koju god želite i eto, znači, ima i faktor sreće. E sada, vreme je da prva nastupi Dalila, prva je ušla u zadrugu. Dalila, možeš da izvučeš svoju kovertu i samo ćeš reći Ivani ko je to broj da bi ona našla tačne odgovore. Traži, ili imaš neku taktiku, ili imaš omiljeni broj? Da, tražim omiljeni broj, ali ga nemam. Koji? 26? Da, ne postoji ovdje. Jel ima tamo u toj korpi? Možeš 2 plus 6, na primjer 8, ili tako nekom logiku. 19 ima, tako da nemamo 26. Okej, onda ću uzeti... Možeš simbolično nešto sa 26, ne, dvojku, šestku, osmicu. Baš me zanima taj broj koji bude odabrala, da li će sad u ovoj igrici doneti sreću. Da li će, znaš, da li će to biti plodonosno ili ne. A pazi, baš ona onako... Koji broj voliš na ruletu da igraš 7-26? E da, vi igrate rulet, pa verovatno imate tu sreće te brojeve. Nema tih brojeva ovdje. E onda od ponuđenog od 1 do 19. Evo ga, uzet ću. 18. 18. Izvoli, možeš da dođeš ovdje. Slobodno. Dalila Dragojević, prva nastupa, probija led ove noći. I vreme da čujemo kakva to ona pitanja ima. Dalila, izvoli. Prvo pitanje glasi. Paša je... Pod A, rumunska narodna igra, pod B, jevrejski praznik, pod C, metoda u nauci i pod G, slikarska tehnika. Razmisli i daj odgovor. Ivana će ti odmah reći da li si pogodila ili ne. Ne može. I da, da ne ponavljamo, nema šaputanja, nema tih nekih stvari. I sada vas je manje, pa možemo da vas ispratimo, da znate. Pa ja znam značenje ove reči, ali nije mi ponuđeno ovdje, znači da je nešto drugo. Znači ti imaš neku drugu teoriju. Ja imam svoje teorije. Znači paša je... Možeš da probam da se kockaš. Čitaj ponove. Paša je rumunska narodna igra, jevrejski praznik, metoda u nauci ili slikarska tehnika. Pa ajde, neka bude po C, metoda u nauci. To nije tačan odgovor. Tačan odgovor je da je paša jevrejski praznik. Jevrejski praznik, dobro, ništa za sada. Idemo na pitanje broj 2. Neolit je pod A starije kameno doba, pod B srednje kameno doba, pod C mlađe kameno doba i pod G bronzano doba. Pod A. Nije tačan odgovor, na žalost, neolit je mlađe kameno doba. Svakako je neko doba, jel da? A ja zvučim pametno kad čitam ove odgovore. Da, a Dalila i ja ovdje, da ne kažemo kako zvučimo. Dobro, ajmo na naredno pitanje, pitanje broj 3. Sedmom umetnošću obično se naziva pod A strip, pod B fotografija, pod C arhitektura i pod G film. Sedma umetnost. Koja je to? Film. Tačan odgovor. Bravo, Dalila. Bravo, prvi poen za Dalilu. Prvi tačan odgovor. Idemo na naredno pitanje. Aj pomozi mi ovo, stvarno ne mogu da pročitam. Paroda, jel? Pa G. Pa
Pagoda. Pagoda je? Da. Pagoda je pod A, industrijski, religijski, arte... Artefakt? Čirilica. Pagoda je indijski religijski artefakat, azijska obredna građevina, sumersko božanstvo, svetkovina afričkih domorodaca. Pa ovo stvarno ne znam, reći ću pod B. Tačan odgovor, eto, imaš sreće u kvarski. Još više jedan nego tačan naru odgovor. Imaš sreće večeras. Tačno, znači, to je azijska da obredna građevina. Savet besplatan za Dalilu. Bolje da se oslanja na sreću nego na znanje. Tako je. Bolje. Ajmo na naredno pitanje. Bonton je... Ovo je... Ja znaš šta je to. Ovo je za mene. Pod A, skup pravila. Skup pravila moralno ispravnog ponašanja. Pod B, skup pravilna pristojnog ponašanja. Skup pravila ukusa u umetnosti i po C, skup pravila logičkih valjanog mišljenja. Šta je bonton? Jedna lepa reč. Pod B. Nešto što su mnogi zaboravili. Tačan odgovor. Skup pravila pristojnog ponašanja. Tako to sam je, ja. Bravo. Hvala. Još jedan tačan odgovor. Naredno pitanje za Dalilu glasi kako? Ep o... Gilgamešu. Gilgamešu nastao je u pod A, starom Rimu, pod B, staroj Grčkoj, pod C, Mezopotamiji i pod G, Egiptu. Jel si čitala epu o Gilgamešu? Ne. Na sreću. Starom Rimu. Nije tačno, epu o Gilgamešu je u Mezopotamiji nastao. Dobro, nema veze. Tu smo i da naučimo nešto pred sam kraj zadruge. Filozof koji je po legendi živeo u Buretu, zvao se pod A, Sokrat, pod B, Diogen, Platon ili Aristotel. Sokrat. Diogen se zvao. Diogen. Idemo dalje. Realna vrednost jednog stana iznosila je 2 miliona dinara, a onda je tokom godina usled inflacije vrednost stana izražena u novcu opala. Da bi se vrednost stana vratila na prethodno realno stanje, potrebno je izvršiti pod A. Demarkaciju. Demarkaciju. Reskalaciju ili revolvir... Revolarizaciju. Ne vidim. Revolvarizaciju. Pod B. Pod B. Nije tačno. Tačno je revolarizacija. E. Bravo. Ima još. Šalim se, Ivane, malo na kod nje. A, pa bilo je još odgovora ovamo, nismo vidjeli. Mogla si provaliti. Koliko si još ima, kaj znaš. Bilo je još. Nema veze sa šta da radimo. Ajmo dalje. Dalili su ostale još dva pitanja. Još dva, da. Tako je, dobro, nisi se nešto proslavila, ali pazi, ovo još tri igrice, brutalne. Čime se hrani svilena buba? Pod A, smolom, pod B, lijajevim, šta je ovo, ne znam. Lišajevima. Lišajevima. Progutano je slovo, dobro. Štamparska greška. Muvinim izmetom. Muvinim izmetom. Budovim lišćem. Larvama mrava. Svilena buba. Šta jedu svilene bube? Jel imamo u zadruzi neku svilenu bubu među vama? Evo. Pod B lišajevima. Nije tačan odgovor. Dudovim lišćem se hrani svilena buba. Nemam pojma, dajte, molim vas. I posljednje pitanje. Ej, izvini. Ovo si sad, šta nisi znala, naučila si. Da, u narod sigurno. Pita ćeš imati popravni. Tu te ispitamo polo sve. Da, čuvam mi ove papire. Tako da strašno. Se. Ako se u jednoj porodici govore dva jezika i deca nauče oba jezika, za decu se kaže da su pod A. Šta je ovo? A ne mogu, Darko, da pročitam. Dualna. Dualna. Dudo. Dudo. Duodemusna, bizigotna, bilingvalna ili distalna? Ma nikad čula u životu, evo pod C. Nije tačan odgovor, tačan odgovor i pod D bilingvalna. Da pametujem. Okej, okay, ovo je bila Dalila Dragojević. Ajde da je pozdravimo aplauzom kao i svakog od takmičara. Moramo priznati, Darko, da su pitanja teška, ima i lakih, ima i teških, naravno. To je ono neko opšte znanje, opšte informisanost.